Ćao svima i dobrodošli. U okviru ove meditacije, u okviru ovog energetskog sastanka, kanalisat ćemo ljubav, svetlost i mir na planetu Zemlju. Podržat ćemo i nas i ljude kojima je to potrebno i planetu Zemlju takođe. Ćao. Pre nego što krenemo, naravno možete da se smestite udobno, bilo bi dobro da je to seđi položaj. Ako neko više voli da leži, to je isto takođe u redu. Formirat ćemo nameru, a onda možete da aktivirate reiki u skladu sa stilom koji praktikujete, da aktivirate neko NLP sidro ili jednostavno da uđete u teta stanje ukoliko imate i tu tehniku na raspolaganju. Ako ipak ne praktikujete ništa od toga, možete samo lagano da se opustite. Ovo je neki blagi uvodni deo koji moram da kažem dok se svi polako ne uključe. I sada, lagano, možete da zatvorite oči, obratimo se više svesti, univerzumu, u šta god da verujete, da nas podrži u toku ovog energetskog sastanka sa svrhom kanalisanja svetlosti, ljubavi i mira na planetu Zemlju za naše najviše dobro i da se sve u vezi sa time odvija na blag, prirodan, bezbedan i bezbolan način. Lagano možete da aktivirate reiki. Stavite reiki zaštitu ukoliko želite na početku, možete i kasnije na kraju naravno. I lagano iz centra univerzuma dolazi vodopad čiste energije koji se spušta na temelj glave, lice, potiljak, vrat, ramena, ruke, grudni koš, stomak, leđa, donji deo leđa, noge, kolena, listove stopala. Neke niti ulaze u zemlju, a neke niti se iz zemlje prožimaju kroz celo telo, ulaze u stopala. Daju nam stabilnost, prizemnost, povezuju božansko i zemaljsko. Udahom unosimo čistu energiju, izdahom sklanjamo sve čemu nije mesto ovde. Energija se ne može uništiti niti iz čega stvoriti, već može da prelazi iz jednog oblika u drugi i to čini upravo sada. Zamolimo raciju da stane sa strane, da pomno prati šta se dešava, može narednih dana da analizira sve što mu je važno. Sada možemo da se opustimo i prepustimo procesu. Zamislite da ste u energetskoj lopti koja vas štiti od svih negativnosti s polja, čisti i ispira sve autodestruktivne programe iznutra, transformiše sve šta treba transformisati i jača sve šta je najbolje u nama. Lagano zahvalimo umu
telu i emocijama. Zahvalimo prošlosti, sadašnjosti i budućnosti na svemu šta se desilo, šta se trenutno dešava i sve šta sledi. Dozvolimo da energija spira sve destruktivne obrasce bilo koje vrste koje su u našem energetskom polju. Lagano čisti i bistri um. Lagano čisti i reprogramira sve emocije, tako da se teške emocije upravo sada otpuštaju, transformišu, nam ostaju lekcije, sve ono što nam je važno za dalji rad, za život. Možemo te lekcije da koristimo i na svesnom i na nesvesnom nivou. Zahvalimo svom telu i energija kupa svaki atom tela. Molekularna jedinjenja, ćelije, tkiva, organe, sisteme organa, organizam. Prožima celo telo. Jača sve ono najbolje u nama. Imunitet, stabilnost, pouzdanost. Sve ono najbolje u nama. Sposobnost da volimo i da budemo voljeni. Lagano zamislite da prostorija u kojoj ste biva ispunjena zlatnim šljokicama, zlatnom energijom. Oko vašeg tela se pojavljuje zlatni vrtlog energije, kreće se u smeru kazaljke na satu. Čiste svetlosne čestice dolaze do svakog atoma i fragmenta. Sve čemu nije mesto ovde lagano može da se skloni i transformiše. Pojačajte taj protok energije. Neka se svetlost, ljubav i mir kreće i dolazi do svakog fragmenta. Pojačajte taj osjećaj i lagano neka se iz srčane čakre širi jedna zlatna svetlost na sve 4 strane sveta.
dolazi do svih onih kojima je ljubav, svetlost i mir, nada i podrška potrebna. Podržimo jedni drugi onako kako može da podrži duša dušu i čovek čoveka. Za najviše dobro svih nas. Zamislite planetu Zemlju. Lagano neka, onako, kao da možete da vidite još nekoliko ljudi koji takođe svetle, zatim još ljudi, još čistih vodopada energije koje dolazi iz univerzuma, prolazi kroz jezgro planete, dolazi do svakog atoma Zemlje, molekularnih jedinjenja, energetski obnavlja i biljni i životinjski svet. Čista energija kupa celu planetu. Zlatna svetlost je prisutna svuda. U nama i oko nas. Lagano svaki naš korak utiče i na kolektivnu svest. Jer smo svi mi deo kolektivne svesti. Tako da kad radimo na sebi, doprinosimo i ljudima u svom okruženju i kolektivnom napretku. Zahvalimo energiji. Zahvalite sebi na tome što radite na sebi. Zahvalimo više svesti, više inteligenciji, svima kojima smo se obratili na početku.
Osvestimo teme glave, lice, potiljak, vrat, ramena, ruke, grudni koš, stomak, leđa, donji deo leđa, noge, butine, kolena, listove i stopala. Hvala vam na tome što radite na sebi. Mi se vidimo u nekom od narednih videa.